Jelena. Ćao. Ćao, baš mi je drago što te vidim. A mogu ti postaviti par pitanja? Može, izvoli. Koju modu reviju nikada nećeš zaboraviti? Prvu reviju Jean-Paul Gaultier visoke mode u Parizu. To je revija koju sam ja nosila i čiju sam kolekciju spremala u njegovom ateljevu. Omiljeni mod kreator? Jean-Paul Gaultier, uvek i zauvek. Koja je ikona stila? Gospođa Jelena Mladenović, naš koreograf. Modni koreograf. Omiljeni modni koreograf? Peter Lindberg. Omiljena nova mlada manekenka? Marija Žeželj. Da li veruješ u ljubav na prvi pogled? Da, ona se meni desila. Šta prvo primetiš na očkarac? Oči. Koji je tvoj skriveni talent? Pa mnogo je skriven, ne mogu da ti kažem. New York ili Paris? Paris. Knjiga za sva vremena? Božanski Matrix. Kako se opuštaš? Opuštam se u društvu svoje dece. Crveni karmin ili eyeliner? Crveni karmin uvek. Visoke potpetice ili ravne cipele? Ravne cipele. Bez koga su stvara misliš? Bez tašne. Slatko ili slano? Oba. Kafa ili čaj? Čaj. Joga ili trčanje? Joga, naravno. Omiljeni glumac? Moj suprug, Bane Tomašević. Omiljeni film? Snimak našeg venčanja. Pas ili mačka? Pas. More ili planina? More. Pesma koju slušaš ovih dana? Pesma koju slušam ovih dana je Mama voli bebu najviše na svetu. Moja beba ima 2 godine. Najgora navika? Volim malo da zakasnim, par minuta. Opiši sebe u 3 reči. U 3 reči. Tragalac, žena, mama. Šta si kao dete želao da budeš kad porasteš? Pevačica. Omiljena ulica u Beogradu. U Beogradu najviše volim da šetam Brankovim mostom. Kako bi opisala svoj stil? Pa, moj stil je odraz mog raspoloženja. Šta nikada ne bi uvukla? Pa nešto vulgarno. Koju super moć bi želela da imaš? Volela bi da mogu da se teleportujem. Do sada mi je to polazilo za rukom mentalno, a sad bih volela da mogu i fizički. Životni moto? Životni moto, slušajte svoju intuiciju. Hvala ti puno i baš mi je drago što sam te vidjela. Hvala tebi, čao!